Ćao Bojana, hvala ti što si pristala da budeš moj gost u emisiji Summer Chit Chat. Kako si? Ćao Nemanja, drago mi je što si me pozvao. Ja sam super, hvala na pitanju. Uživam u ovom divnom letu. Dobro, sad je kiša malo, ali inače drago mi je što sam sad ovdje s tobom. Reci mi, za sve one koji ne znaju, ko je Bojana Krsmanović? Pa kako bi sebe okarakterisala? Pa ja sam jedna prizemna i normalna osoba koja voli da putuje i voli da radi svoj posao. I to je to. Vrlo rano si počela da se baviš modelingom, već sa 14 godina i samim tim si već negde sazrela, već kao tinejdžerka. Koliko je bio taj stresan period za tebe? Pa bio je stresan jako, to je iz dva razloga. Prvi je to što modeling, to je modni posao, sastoji mnogo i odbijanja za koje ja nisam bila spremna za te godine, za tih 14 godina. Bila sam dete i nisam znala da ću dobiti mnogo puta reč ne od stranih mnogih modnih brendova. Nisam znala da je jednostavno to deo posla, deo modelinga. Tako da je zbog toga bio jako težak i stresan, jer ja sam putovala s namerom da se ostvarim u ovom poslu i da uspem i onda mi je to baš teško padalo kad mi se dešavalo na kastazima kad su me odbijali. A drugi razlog što je bio stresan je što sam bila dosta mlada i nisam bila formisana mnogo kao ličnost, dok su druge manekenke i drugi ljudi iz agencije i ljudi iz mode bili dosta, dosta stariji od mene, tako da tu sam par puta sam imala nekoliko konflikta u smislu da ljudi nisu imali razumevanja za mene i da nisam imala puno podrške od strane starih manekenki i od nekih ljudi iz agencije. Dok, na primjer, sada ja znam, ja na primjer, sad sam već i starija manekenka i onda svaki put kad je neka mlađa manekenka, kad radimo zajedno slike za neki brend, uvek imam podrške za sve mlađe manekenke, uvek im dajem savete, možda baš iz razloga što ja to nisam imala. Na tim putovanjima šta ti je najviše nedostalo? Da li je to, naravno, porodica je negde kao glavni ovaj faktor? Pa možda, baš mi je nedostala najviše ta podrška, jer si skoro sam u svetu. Imaš, mislim, jako si mlad i ne formiran kao ličnost, jer mi je nedostala ta podrška, nije mi čak ni toliko porodica, jer si toliko fokusiran da uspeš, jer si otputovao negde i želiš da uradiš posao za koji si došao, zbog čega si otputovao, tako da nisam imala ni vremena toliko sad da razmišljam o porodici, ali razmišljala sam u trenucima kad mi je trebala ta podrška, jer toga ne postoji, sam si svoja podrška u inostranstvu. I samim tim brzo si sazrela i već sa 20 godina se preselila u Njujork. Koliko su ta konstantna putovanja, seljenja uticala na tebe, koliko su uticala na tebe kao ličnost? Pa, ja sam se sad toliko navikla na ta putovanja, iskreno da ne znam kako ću bez njih kada završim karijeru, jer mi toliko prija to. Sada mi jednostavno i ne drži mesto. Naprimjer, kada sam u Beogradu duže od mjesec, dva, mislim što se i ne dešava toliko. Ja imam bazu između Njujorka i Beograda, tako da putujem između ta dva grada, ali kad sam, naprimjer, duže od mjesec dana u Beogradu, jedva čekam da dobijem neki novi angažman, da dobijem neko novo putovanje, tako da me to formiralo kao ličnost u smislu da sam navikla na putovanje i da stvarno sad baš volim da putujem i to mi je jedno od najvećih životnih zadovoljenja. A reci mi sad sa ove tačke, kad pogledaš Beograd ili New York? Oba. Baš mi je teško da izaberem. Mnogo volim oba grada. I vidim sebe u budućnosti da mogu živjeti u Beogradu. Beograd je evropski grad koji ima dušu sa divnim mestima, s restoranima i stvarno ga mnogo volim. A New York je grad sa nerealnom energijom u kojoj kad god sletim sam jako motivisana i želim uvek da radim na sebi što više mogu. Jednostavno si motivisan sa ljudima koji su uvek užurbani i koji su fokusirani na sebi i na svoju karijeru. Tako da oba grada imaju svoje i oba grada jako, jako volim. Reci mi, sticajem okolnosti, upoznala si također i različite kulture. Koja je ta kultura ostavila na tebe najveći utisak? Ovako kad pogledaš možda neke egzotične zemlje? Pa, najviše volim italijansku kulturu. Najviše volim Italiju kao državu. Mislim, najviše volim, ne da je najviše volim, nego najlepša mi je država Italija. Najviše volim njihovu kuhinju.
arhitekturu, stil oblačenja, Dolce Vita. Volim definitivno najviše italijansku kulturu. Da. Jesi radila u Italiji što se tiče svog posla? Jesam. Obišla sam bukvalno celu Italiju. I tamo je najmanje selo prelepo sa njihovom arhitekturom, žuto-crvenim zgradama. Prelepo je stvarno. Kada bih birala sad između Italije i Amerike, koje tržište po tebi je najplodnosnije što se tiče mode? Iako znamo da iz Italije negde moda potiče, ali... Tako je, potiče iz Italije i Francuske, iz evropskih zemalja, ali New York je centar modelinga i čak i modeli, mislim, svi top modeli žive u New Yorku. I ti brendovi iz Italije, veliki brendovi, ne znam, Cavalli, Versace, svi uzimaju modele zapravo iz New Yorka. Tako da je definitivno New York taj koji je centar modelinga i gde mora da se bude stacioniran da bi se napredovalo dalje u karijeri. Šta to po tebi jedna manekinka treba da ima? Evo već ti si oformljena ličnost, prošla si i sito i rešeto u tom poslu. Osim izgleda, tih nekih standarda za izgled, ali ti standardi za izgled su pomereni, ne postoji sad taj jedan ideal lepote, jedan standard, što je super. Potrebno je, ja bih rekla, vrednoća i karizma, pošto je ovaj posao jako, jako naporan fizički, jer osim putovanja, osim što sastoje dalekih putovanja, mora da se, obično su slike zakazane u jako, jako ranim jutarnjim časovima, to je oko 5-6 ujutru, da bi se uhvatilo to neko jutarnje sunce. Tako da potrebna je ta vrednoća i istrajnost, jer svaki brand i klijent će želiti da radi sa devojkom koja je vredna i koja je došla da završi posao za koju je zadužena. I takođe i karizma, jer svi naravno koji za svaki posao vole da imaju lepu atmosferu na poslu i da rade sa prijatnim ljudima. Tako da, eto, karizma i vrednoća. I negde strpljenje, reći ćemo da... Negde... Strpljenje da se uspe i da se čeka i da se ne odustaje. A u slučaju da se desi, pošto sigurno si se i ti susretala sa tim zbog par viška kilograma, ne mislim na 10-15, nego na kilogram 2. Ili 5-6. Ili 5-6. Ili možda nedovoljno visine. Koji je tvoj savjet negde, a da bude taj da ne odustaju? Jer desit će se sigurno da su im negde vrata zatvorena. Tako je. Dešava se dosta puta da su vrata zatvorena. I to je deo posla. Naprimjer, meni se desilo da su mi vrata bila zatvorena što sam bila previsoka ili imala više kilograma. A onda kad sam smršala u jednom trenutku, onda su me neki brendovi odbili zbog toga što sam previše mršava. Znači, svi imaju svoj ukus i svi brendovi imaju nešto što traže, tako da za nekog što nešto nije odgovarajuće, za nekog je odgovarajuće. Tako da savjet je jednostavno da ne odustanu i da to deo posla i to je normalno. Mislim, nemamo svi iste ukuse i to ne treba se shvata lično. Naravno. A da li ti se desilo da se ti brendovi vrati, da te zovu posle kada su videli? Jeste. Baš mi se desilo skoro da me jedan brend par godina nije uzimao jer sam izgubila na kilaži. I sad kad sam se malo više ugojila, sad smo baš ponovo uzeli. Tako da dešava se da ti uzmu ponovo neki brendovi koje si u prošlosti izgubio. Mislim, to je normalno. Ali ti si profesionalac i verujem da to sve odradiš na vrhunskom nivou. Da. Često ti zbog mladeža porede sa Cindy Crawford. Da li ti to smeta ili ti laska? Jeste. Pa laska mi. Često mi u Americi kažu, to je pitaju mi u nekim intervjuima, oh, we heard, they call you Serbian Cindy Crawford. To bi bilo tako slatko. Ipak je ona ikona i ono, laska mi, ona je, mislim, stvarno prelepa, predivna žena. A da li ti misliš da će njena ćerka dostići nivo popularnosti njene mame ili ne? Pa, znaš kako, pa teško, zato što je ipak Cindy Crawford ikona koju znaju sve generacije, koju zna, ne znam, i moja mama, koju znaju i devojke mlađe od mene, tako da to je jako teško prestići. Sarađivala si sa mnogim svetskim kreatorima. Ko je po tebi neko ko jednostavno šije haljine po tvojoj meri, bukvalno poznaje tu tvoju senzualnost? Ko je taj kreator koga bi izdvojila? Ja najviše volim od haljina, volim Cavalli i Versace. Znači, ta dva dizajnera italijanska su mi omiljena i za večernje haljine, ako pričam o večernje haljinama. Omiljeno. Znači, njihove haljine bi uvijek izabrala za neke evente ili, ne znam, ja i rado bih uvijek nosila. Jel da? A možeš da malo približiš kako izgleda, recimo, jedan fitting za Versace reviju? Bukvalno od kad ustaneš, ajde približi gledaocima kako to izgleda. Evo, pa pričat ću ti, pa, mislim, ja nisam radila konkretno Versace, ali to bi je želja, volila bi. Dobro. Znači, slutimo. Da, idemo ka tome. Ja bih volila da radim za Versace,
za Dolce & Gabbana, Cavalli, te italijanske dizajnere, tako da nadam se da će se to desiti. Pa fitnessi, priprema za reviju je jako napredna. To je bukvalo jedan minut izlaska na pistu, ali to, ali pre toga bukvalo je dva dana sledi pripreme koje se stoji iz fittinga koji su jako dugi, po par sati dok dizajneri izaberu šta svako ima nekakve odgovara, šta im se najviše sviđa na odjeći ima nekakve, to može bude po par sati čekanja. Što je malo varajuće. Mislim da mene umara više čekanje nego rad, iskreno, ali dobro. Naravno. Umari se više čekanje. Ali ti si stara strpljivica, tako da si navikla na to. I onda na dan revije, naravno, mora da se dođe isto u ranim jutarnjim časovima, da bi se spremila šminka, frizura. Tako da je velika priprema zbog izlaska na pistu jedan minut, što je najzanimljiviji, najuzbudljiviji deo tog posla. A reci mi, kad vas biraju kreatori, koji su im, recimo, principi, ne znam, za izbor, kako dolaziš obučena, da li ono što smo čitali, čista kosa, njud, veš, mora da bude na tim prvim, znači, pripremama za reviju? Pa i na samim castingsima, uglavnom, je najbolje doći u nekom garderobi koja prikazuje figuru, kao što su neki uski džins, bela majica obična i obične casual stvari, bez ikakvih dezena ili, ne znam, natpisa. Samo da tvoja prirodna lepota dođe do izražaja i tvoja figura i to je to. Dakle, i dizajneri vole, dakle, bukvalno da je čisto telo, čista, bukvalno da je sve čisto i jednostavno. Jednostavno, da bi se videla ženska lepota i to je to bez šminke, čista kosa i to su ti neki principi koje svaka manekenka zna i ono čim krene za modeling, to im savjetuje agencija. Dobro, što je negde u suštini odlično. Što je logično, ne može da dođe sa šminkom i ne znam ja, sa dogradnjom, sa svim živim i da prikriješ nešto. Ne, ne, uvek mora sve da bude na videlu. Sve mane i vrline. Reci mi, šta ti prolazi kroz glavu u tim momentima kad izađeš na pistu i vidiš ljude koji su bukvalno svi gledaju tebe? Šta ti u tim momentima prolazi kroz glavu? Pa mislim da mi prolazi kroz glavu samo kako ću da napravi facu i da ne padne. Šta je zato što nekako po inerciji kada čovjek hoda može i da se opusti. Tako da najviše razmišljam u svom hodu. Iskreno uzbudljiv mi je taj izlazak na reviju, na pistu. I volim kad je publika tu, ali uglavnom ne razmišljam o publici, jer je u glavi samo da mi izraz lica bude normalan dok hoda. Nadam se da nisi imala neke padove na pistama. Nisam, ali mi se desilo da mi se izula štiklo par puta, da sam nastavila da hodam, na primer. Ali nisam pala. A isto i to mi je u glavi, eto, dok hodam. Dok hodaš, a reci mi... Jer su nam obično štikle neudobne, ili su previše male, ili previše velike, tako da da. E, to sam htio da te pitam. I ovo izazove. E, to sam htio da te pitam, da li se dešava da obuća bude za broj dva manja nego što inače broj koji ti nosi? Da, i to mi je neverovatno. Ne znam zašto je. Bajde, možda zato što su i uzorci nekada i manji od broja kojima nekak inače nose, što je veći broj. Tako da obično bude ili manje, meni ne bude nikad veće, ne imam najveći broj. Ali bude mi manje dosta puta, tako da i to mora da se istrpi. Ja ti, to je jedan od izazova koje se sastoji u našem poslu. Naravno, iako deluje pred kamerama i u novinama kad gledamo da je to glamurozno i lepo, ali je krva posla. Ali krvo sa žuljevima, krvlju. Bojena, obzirom, jel te da si u svetu mode, logično je bilo negde da investiraš u neki svoj privatni biznis, na vreme si počela da razmišljaš o tome i sa sestrom Majom, koja je dizajnerka, si osmislila svoj brand Maja & Bo. Da te ne pitam za inspiraciju, inspiracija je, jel te, moda i svet u kome se nalaziš? Jeste, inspiracija su mi bukvalno i gradovi koje obilazi, gradovi koje putujem, zemlje, Španija, Francuska, Italija. Moje sestre su inspiracije kostimi epohe, ali meni su tako gradovi, razni stilovi oblačenja u zemljama u koje putujem. To je meni inspiracija, da. A gde nalazite materijale? Koji su materijali? Ja sam zimsku kolekciju video, bio je pliš dominantan. Pliš mi je omiljeni materijal. Taj materijal meni deluje najglamuroznije i najlepše prijanja za žensko telo. Tako da mi deluje glamurozno i lepo izgleda žensko telo, tako da mi taj materijal u svakoj boji omiljeni. Pliš je bio za zimu, a što se tiče leta, ja volim te neke, mislim, normalno leto, lepršave materijale, kao što su, ne znam, svila, muslin, viskoza,
I takođe volim u tim letnjim haljama da vidim inspiraciju nekim italijanskim stilovima, dezenima sa tufnama. To su ti neki stilovi koje ja volim. A jesi tako i privatno oblačiš? Pa da, da. I to volim tako isto da prenesem i da sestru i ubedim da dizajniramo i takve modele. A reci mi, je li bilo teško opustiti se u te vode modne? Pa nije bilo teško iz razloga što sam imala sestru koja je modni dizajner. Inače, da nisam imala sestru, bilo bi teško. Iako sam u modnom svetu, da, imam iskustva šta je u trendu, šta lepo izgleda na ženi. I to je, mislim, to je isto bio početak, to je potpora zbog čega sam i htjela da se bavim sa tim, da pokrenem modni brend. Jeste što sam ja u modnom svetu, ali sve jedno teško je. Teško je zato što ja dosta ne znam o konstrukcijama, o šablonima koje moja sestra zna i čiji profesori su nam isto pomagali sa njenog fakulteta, tako da da. Ali sad već imam iskustva i sad... Ali nikad se niste trudila, iako si osmislila taj brend i već je negde u prodaji, nikad se niste trudila koristiš te veze slavnih manekenki sa kojima se inače družiš da te reklamiraju, nego si pustila to sve da ide negde svojim tokom i da nađe put. Zato što, mislim, ja ne želim naravno i da budem napadna u tom smislu. Mislim, ne želim da iskoristila neke svoje prijateljstva da izgleda tako, ali dobro, mislim, ako mi se nešto svidi, definitivno bi mi poslala i poslaću. A reci mi, koju manekinku bi voljela da vidiš u svojim kreacijama? Koju manekinku? Pa razne. Od inostranih, pa ne znam, Irina Šajka, Diana Lima, Dozen Kroos, Viktor Sikar modele. Znači, to je to. Znamo da ste upoznala sa Irinom, ali to ćemo malo kasnije. Reci mi, koji su po tebi must have komadi koje svaka devojka treba da ima u svom ormanu, bukvalno uvek? Pa, must have komadi su definitivno dobar kaput nekog elegantnog kroja, neki timeless piece. Kaput je znači nešto što svaka devojka treba da ima. Lep, elegantan, sako, može, mislim, nije bitno koje boje, crni drap, može neka boja koja se slažu sve, da može nositi neku haljinu, u džins, znači sako, kaput. Šta bi još rekla? Pa neki dobar par sandala. Isto neki dobar kvalitetan par sandala, znači to su neka tri komada koje moraju da budu kvalitetne i dobre i koje svaka devojka treba da ima. A bela košulja? Pa, bela košulja, to svi kažu, ili little black dress. Mislim, bela košulja, što je najgore od svega, jeste must have, ali ja nikad nemam. Uvijek izgubim negde, ali stvarno jeste to, to jeste jedan must have, ali meni to uvijek falimo u ormanu, zato nisam navela. Jer ne znam zašto mi se desi da uvek gubite bele košulje i nikad ih nema u ormanu. Uvek mi stoje na spisku za kupovinu da treba da kupim, ali mogu i bez njih. Tako da sam shvatila da nisu maske. Sjajno. Dotakli smo se Irine Šejk. Upoznala si je, kakva je ona po tebi osoba? Kako je došlo negde do tog upoznavanja, do vašeg susreta? Vidim da se pratite na mrežama, čestitati rođendan. Vrlo vodi računa o tim nekim vrednostima. Ona je divna, ona je stvarno divna devojka i prizemna. Upoznali smo se na eventu za Sports Illustrated. Mislim, imali smo istog agenta i onda smo jedno drugo, jedno smo prišli, počeli da pričamo. Ona je jako je zanimljiva i jako humoristična devojka. Stvarno je presmešna. Ona ima neke šale na koje bi se svako smejao, a sve imam najbolje kažem za nju. Znači, prizemna je, normalna, humoristična. A li ti se desilo nekoga da upoznaš ko ti je bio ono želja, a na kraju bi u fazonu si bila daj da okrenem leđa kad ga sretnem na ulici, jer nije bilo to. Ne moraš ime da navodiš. Čekaj da mislim. Pa i nije. Uglavnom, većina koja se upoznala su me ili oduševili, ali ne bi nikad okrenula leđa. A koji je muškarac? Nikad nisam zamrzila tako. Nedavno sam pročitao da je samo jednu muškarcu prišla da se upoznaš sa njim. Možeš li reći ko je to? Ja njega obožavam. To je Borat. Znači, Borat mi je idol. To je Saša Baron Cohen. On glumi Borata. Ja njega toliko volim. I baš sam pričala nešto vezano za njega. Tom čoveku s kojom sam pričala, koji mi je rekao, ja poboriti za tebe. Ja sam okrenula, ja sam morala njemu da priđem, da pričam s njim.
I mi smo kada pričamo sa njegovim akcentom, to je toliko bilo smešno. Znači, on je nešto, on je mene pitao, where are you from? I onda sam ja govorila, I'm from Serbia, with blunt accent. I onda smo se tako smijali, ali ne, neću da pričam sa šta su, kako je bila konverzacija. Konverzacija, ali ostavio je lep utisak na tebe. Jeste, znači mnogo se smijala, divanje. Bojana. Uvek si negovana i uvek deluješ tako čisto, bez šminke, si nisi napadna i to. Koji su negde rituali kada je nega kože, kose u pitanju? Pa, za kožu imam ritual. To je da svaki dan, naravno, moram da očistim kosu od šminke. Ja se trudim da se ne šminka puno, volim šminku, ali definitivno ne volim da deluje napadno. I mislim stvarno da je manje više što se tiče šminke i da svako neko treba da izgleda što prirodnije moguće, da bude kao ono, no make-up, make-up. Da izgleda kao da je lepo, da izgleda kao da nema šminku. Mislim, volim da devojka bude doterana i treba bude doterana, ali da to ne bude previše. Rituali što se tiče kože, pa znači svako večer, svaki dan, naravno, mora lice da se očisti, hidratacija, toniranje i serum u kočiju su mi obavezni kozmetički proizvodi. Evo, koristiš kockicu leda koji je Irina Shake, pa se ujutru mažeš njom ili ne? To možda ujutru kada ustane za slikanje, kada sam baš, ako nisam spavala dovoljno, kada jedinu kockicu leda može i pomogne, onda je koristim. Jel pomaš? Otkrivaš? Pomaše. Ne, ujutru ono kada ima slikanje rano i kada se naspava dovoljno, to tad radim definitivno. To i hladne kašike. To je to što se tiče kože, da. A kose, što se tiče kose, malo sam lenja, ne negujem je dovoljno, ali idem kod frizera često i idem na te tretmane kod frizera, ali ovako sama kući često zaboravljam da negujem kose. Stevan, naš frizer, zadužen. Stevan je zadužen i za frizuru današnju. Frizuru prepuštam njemu, ali i šminku sama sa šminkom. Naravno, a verujem mi da ti je šminka i dosadila, pored toliko revija, te količe. Istina. Tako da ja to volim sve sama minimalno da uradim i to bukvalno uradim za 5 minuta sa našminkom. Dok kod šminkera bi to trajalo, naravno, minimum 40 minuta i ne. To bi, nestrpljivo sam i gubljio vremena i znam da mi sam. A i najviše veruješ sebi što se tiče toga. Ali praviš li nešto sama ili to ipak prepuštaš kozmetičarima kada su kremice u pitanju ili ne znam, maske? Da, devojke vidim na Instagramu, stalno nešto prave same, ali ja sam baš lenja po tom pitanju. Mislim, mogla bi, mislim, za kosu ima neka maska sa maslinovim uljem, sa jajem i vajde i sa, šta još, ne znam, kokosa ulje. Te stvari su primjene, ja mislim, dobre za kosu, to stvarno verujem. A za lice, ne znam da li, mislim, više verujem iskreno i neke kozmetičke preparate koje ja koristim. Mislim da su jači, jesu to prirodno lepo, ali koje su neke kozmetičke preparate koje za mene funkcionišu i ne pravim. Znači, prepustila si tu negu stručnjacima. Prepustila sam i mrzim me da pravim samo. Bojana je iskrena do bola. Imaš sjajnu liniju. Treniraš li? Trudim se i moram da treniram iz razloga, mislim, i zbog zdravlja, i zbog posla kojim se bavim, i zbog toga što volim da jedem. Jel da? Da, volim baš da jedem i to se baš teško ustručavam i baš teško. Baš teško, ne mogu da ne pojedem pastu kad mi se jede ili kad sedem negde da ne pojedem, ne znam, nešto što mislim da nije dobro, to trenutku jednostavno moram da naručim. Ali to sve nadomešćuješ treningima jakim. Nadomešćujem treningom, tako da trening radim 3-4 puta nedeljno. A što se tiče ishrane, trudim se da jedem što da bude to u balansu, ali definitivno ne uskraćujem sebi paste i ta zadovoljstva koje volim. A ove naše domaće jela voliš? Sarme, sve. Sarme, pasulj. Znači, sve dolazi. Jedna čekam oktobar da dođe sve to. Da, pasulj negde najbolje zimi jeste. Da. Znači, i ti sebi dozvoljavaš greška kada je ishrana u pitanju? Da, mislim, greška, to je režim ishrane koji treba se napraviti takav da budeš srećan u životu. Ne možeš da budeš srećan ako jedeš samo salatu ili samo ribu i salatu. To je stvarno, mislim, to je stvarno nesrećan život.
Ali obzirom da si... Treba rešim ishranu koju treba sve da sadrži. Nešto što deš, nešto ti voliš i onda neki drugi oblik da bude zdrav, znači da bude u balansu. Naravno. Ali obzirom da si u Americi toliko godina, čudo nisi pa primila njihov taj lifestyle, love green i tako te healthy, da. Sve ono na vreme. To je i priča da treba definitivno nekad slata, nekad masno. Znači da ne bude svaki oblik nezdrav i da ne bude svaki oblik skroz zdrav. Naravno. Tako da, ali sve to nadomešćuješ dobrim trenizima. Trenigom. Tako je. Bojana, što se tiče Beograda, recimo, koje su ti top destinacije za izlaske? Koje su to mesta u Beogradu gde voliš da posećuš, gde ima dah ili Mikonos ili Ibica? Ajde, pošto je sad leto. Mesto neke... u Beogradu da posećam ili u Evropi? Da, u Beograd. Ajde sad konkretno za Beograd. Pa volim... Voliš izlaske? Volim. Jel da? Jesi ono? Pa dobro, naravno, mislim, naši splavi su najpopularniji, leti na rekama i to je nešto s čime se i stranci oduševljavaju, tako da to je nešto što mi je omiljeno, leti za izlaske. Pa dobro, ali i preko dana isto je lepo, mislim, naša reka je stvarno divna. I preko dana isto je lepo da se pije kafa ili doručak na reci u nekom lepom splavu. Znači, reka ti je negde omiljena. Pa da, ti si mi baš spomenuo isto i na Kalemegdanu ima lepih restorana i gde može služiti u prirodi divnoj i u građevini Kalemegdan, tako da eto. Tako je. Znači, to su ta neka mesta koja bi i strance odvela na ta ista mesta da ih posete. Pa da, oni bi svako otišli na Kalemegdan, tako da eto, tamo svi idu. A što se tiče Evrope, koja ti je omiljena destinacija kada je leto i leti odmor, kad se upitaju? Ja, Evropska ostrva. Obožna Evropska ostrva. Kao što je, ne znam, Grčka, Mikonos, Santorini, Italija. Italija ostrva manje volim zapravo. Više volim u Italiji gradiće. Ostrva, mislim, ima Sardine i Capri, ali njih manje volim. Znači, Grčka i Španska ostrva, Ibica, Mikonos. A gde ti more ima najlepšu boju i gde najviše voliš da ideš? Verujem, obišla si sve. Pa Grčka i Španija. Grčka i Španija. Španija je prelepa. Deli mi prvo mesto. Te dve zemlje mi su ono najbolje ostrava i za provod i za hranu. A reci mi, koji su ti neki planovi dalje za leto? Pa idem na Ibicu. Odmor od odmora. Da, šalim se malo. Imala sam kratak odmor, sad idem na malo duži odmor na Ibicu. Prije toga idem u Italiju, idem na Amalfi Coast da imam slikanje. Amalfi Coast, Amalfi obala mi je predivna, ali tamo idem na slikanje na 3 dana. I onda posle toga idem na odmor na Ibicu. I mislim da će to biti to što se tiče odmora. Imala sam 2 odmora i onda bi od jeseni kreću angažmani, Fashion Week-ovi, New York, sve iz početka. Znači vraćaš se opet u New York? Da, jedno čekam. Jesam u New Yorku najlepšo. Jel da? Jedno čekam, baš se radujem. Mada neće leto još da se završi, ne bude li da tako brzo prošlo? Pa, šta da radimo, tako je kako je. Bojana, imamo jedan izazov za tebe. Na kraju svake emisije gostu postavimo neki izazov. To bi bilo pravljenje bezalkoholnih koktela. Trenutno se nalazimo u jednoj... Bezalkoholnih, da. To će biti izazov, to će biti izazov. To. Bio si ga pravo. Šta bi mogla? Češ ja da predložim ili... Sad ćemo da se dogovorimo, pa ćemo sa barmenom da vidimo šta bi to mogla da napraviš. Ja znam samo neke stvari kao što su margarita i to, ali to možda može virgin. Možda možemo da pitamo barmena za savjet. Može. Pitaj se šta bi mogla. Kao što smo i navikli, u svakoj emisiji imamo izazov za goste. Ovog puta Bojana je... Tamo. Bojana, kako ti deluje posao iza šanka?
Pa, jako zanimljivo, definitivno izazov ako moram da pravim bezalkoholni koktel. To će mi pomoći, gospodin Đorđe. Pa, mislim, ja sam uglavnom alkoholne koktele, ali šta bi mogli bezalkoholni? Đorđe, šta bi Bojana mogla ovog puta da napravi u svoju pomoć? Moj omiljeni je margarita, ali margaritu... Bezalkoholno teško. Bezalkoholna margarita, verovatno ću samo lime. Omiljeni sastojak za margaritu. Napićemo bezalkoholni mojito koji isto ima lime. Isto s lime, ostravo. Ima malo limane, ima malo šećera. Dodat ćemo sok od ananasa, sodu. Sok od ananasa, da. To je nešto što će zameniti rum, tako da... I treba da se cedi lime ili... I, znaš kako ćemo, ovi lime ćemo da isečemo. Ovo je baš zanimljivo. Sviđa mi svoj posao. To je samo znači veoma oštar. Važi. Samo evo, ja ću ti da ti pomognem. Plašiš se da ne sam da rukujem s nožem. Ne, to je to. A treba se iscedi ili? Evo, ovako ćemo da iscedimo. Znači, ubacit ćemo ove kriške koje smo iscedili. S ovim možeš slobodno, lepo da izmarliraš. A ja više volim da ga cedim na cediljke, jel dobro? E, pa to može s ovim lagano. Možda biceps može da ojača. Ovo je teže. Teže, ali sve što je teže... E pa super, dosta je soka pustilo. Tako, to je to. Sjajan, sočno lime. Njam. Ovde je nana. I sipam. Ne, ne, čekaj. Možeš da izvučeš samo nanu odavde zapravo. I... Koliko? Onako je samo malo stisnim da ona pusti na svoje sokove. S rukom ili? S rukom, slobodno. A da iskuša, misliš? Sjajno, može. Nisam znao da se gužva nana za mojito. Da, ali onako ne mora baš da se izgužva da izgubi ovaj lišće svoj oblik. Dakle, ovaj samo jedan. Super. Kako je lepo miris. Znači, ako ajde, za ovo će nam trebati merica, ali ako hoćeš možeš i freehand da se igraš. Mogu, odokativno. Ajde, odokativno. Čekaj. 5 sekundi, ajde. Ja brojim kao one Mississippi, two Mississippi. Za alkohol mi je toliko su mi duge sekunde. Možeš ti da dodaš ovaj šećerni sirup koji smo rastvorili. Da to nećemo mnogo da se ne bi gojili, malo ćemo da ga umanjimo. Da bude i dijetalni mojito. Moramo da izgurajmo led. Ja ću dobiti led. Ja nisam videla ove aparate pre, ovu mrvilicu. To baš mi je drago. Što je? Pa da, ovde se radi na proti. Evo to ću ja pomoći. Strava. Pa nisam nikad ovo radila, strava. Ali sam slikao kao kurbla. Da. Super. Da izvadim nanu odavde, ili? Pa, neće li možda postati samo za garniš obozga? Slamit će nešto. Evo. Obavit ću ja moram i led. Preko ide ovo kisela voda, odnosno soda, pa soda. Jo, ovo mi baš deluje ukusno. Možeš ti da sipaš. Aši. Možeš ovo drkati? Sa vodom sam štedljivo. Save the planet. A ne, nego... Ovoj, sad ćemo samo promešati. Više soka od vode. Nema alkohola. To nema, nažalost. Eto, samo da se sjedine svi sastojci. To je to. To je to? A da ubacimo šejker i da mućkamo? Je, sad ne bismo mogli zato što smo stavili kiselu vodu i mogli da napravimo katastrofu. A znači kisela voda funkcioniše kao Coca-Cola, isto nisam. Pa, da, čekala sam neka Coca-Cola. Što si mućkao kolu? Je, ovako, i znači ono, oslobađanje mirisa, to je to, idemo od ozgo. To je divno. E, da vidimo sada šta smo napravili. Da vidimo da li je ukusno. Prelepo. I osvežavajuće. Pravo letnje pite. Hoću ja da probam, da vidim. Sad se plašim. Imam tremu da ne znam. Strašni sud. E, vidimo šta ste vi to napravili. Da li nam se sviđa, gospodine? Odlično, e. E, drago mi je. Ali ima specifičan ukus nešto ovde. Pa taj ananas, ananas. Ananas? Ananas je tajni sastojak. Dakle, Bojana, kako ti si izazov dopao? Pa baš mi se dopao, volim koktele, volim pića i sad sam naučila novi koktel, hvala ti. Tako da, definitivno mi se svidao i bio je izazov, mogu da kažem. Bojana, hvala ti što si bila gost emisije Stanoj Chit Chat. Hvala tebi što si me pozvao, uživala sam. Hvala, a mi se vidimo i sledeće srede. Hvala vam.